Rade, najprej čestitke 2:0. Ja sam u prenosu rekao da smo i u prvom i u drugom poluvremenu propustili još veći broj prilika, ali da ne žalimo za time. Ono što je najvažnije, to je da je razlika u kvalitetu bila velika, da tvoj tim danas dominirao, da smo postigli dva ili samo dva gola, ali smo pokazali da smo daleko najbolja možda ekipa u ligi. Prvo ću da čestitam svojim igračima, zaista su odradili jedan lavovski posao, možda je puno mi je srce jedna od najboljih utakmica koju smo mi odigrali do sada, postignuta dva gola, ja sam brojao još desetak minimum šansi koje ti su bile... Ti si brojao, ja sam zapisivao. Koje su bile polu šanse i šanse 100% da postignemo golove. Moglo je to da nam se obije o glavu, ali dobro, sigurno smo odigrali do kraja, zadržali taj rezultat. Ja sam dobio čestitke iz ljudi iz Paraćina i sami igrači su rekli da žele od sveg srca nama da budemo prvi jer smo najbolja ekipa u ovoj ligi. Sad nije do nas, ja kažem, mi ćemo sve da pobedimo do kraja. Gledamo u Boga i u Radnički iz Niša da pokuša da, tako kažem, saplete Mrštane i da mi budemo prvi na kraju. U drugom poluvremenu neki 15 minuta posle onog gola nekako su se povukli naši i u tom periodu Paraćinci baš žestoko navalili i pokazali da žele da se nadmeću. Pa to je taj pad koncentracije, ipak su to mladi momci, u trenutku dolazi do zadovoljenja, vodimo 1-0 i ja sam baš i u tom periodu se plašio da ne dođe do nekog, jer da smo primili gol bilo bi pravo čudo i da izgubimo utakmicu. Međutim, izdržali su do kraja, borili su se lavovski, Paraćin ima zaista solidnu, korektnu ekipu, pružili su dobar otpor, ali igrali smo zaista dosta dobro danas i sve čestitke igračima na ovom uspehu. Đošev, ja smo razgovarali, konstatovali, prvi tim moralni pobednik nije uspeo, podmadak, ja bih sad rekao da bude pobednik, da ne bude moralni. Ja se nadam tome, kažem, opet gledam u Boga svaki dan, ako ima Boga i ako se ova deca vrednuju, mislim da smo mi zaslužili, ja to otvoreno pričam, ja sam veoma realan, po kvalitetu smo zaslužili prvo mesto, mnogo smo kvalitetnije ekipa od ekipe iz Mrštana, jeste da imaju mnogo više novca od nas, ali mislim da nekad ni taj novac ne može da presudi, ja se to nadam da će tako biti u Nišu. Nadamo se da će sutra igrati fudbal u Nišu i neka pobedi bolja, mi znamo za koga navijamo. Mislim da su odložili utakmicu, nisam siguran, ali mislim da je utakmica odložena. Zašto? Razlog je matura igrača Mrštana. Ja pretpostavljam da je u stvari bio je trener Mrštana ovde, pretpostavljam da su čekali ovaj rezultat i pretpostavljam šta će biti i oca je već viđen u Nišu. Ali se nadam da neće ljudi iz Radničkog tek tako izgubiti obraz i dopustiti da se desi neke stvari koje ne bi voleo da se desi. Navijamo za poštenje, navijamo tako za fudbal i navijamo tako za Niški Radnički. Tako je. Rade, čestitam. Hvala.